definitivno nešto novo na našim prostorima, sigurno. Od početka mi je bio jasan lik negde, Olga, koji ja tumačim, u kom smeru ona ide i šta ona želi da ispriča. I onda samim tim nekako mi je leglo ta njena drama, priča koja nimalo nije laka i onda samim tim otvara prostor, ima šta da se igra. To. Iskustvo je predivno, prvo zašto je prva uloga i samim tim je sve uzbudljivo, jer počinjete. I pogotovo što je u pitanju Goran Gajić kao reditelj s kojim sam ja od početka kliknula, imamo jedno divno razumevanje i odnos. Tako da samim tim je bilo lako, jako. Nije došao slučajno. Ništa, nije jebena slučajnost.